Zdravo svima, ja sam Jovana Božilović, profesionalni šminker. U današnjem tutorialu pokazat ću vam kako da pokrijete crvenilo koje je izazvano saborejom, rozaceom ili nekim drugim faktorom. Ostanite uz nas. Počet ćemo tako što ćemo staviti primer na lice. Koristim Garnierov koji služi za popunjavanje pora. Stavljate samo na predeo gdje želite da suzite pore. Zatim stavljamo primer koji će zagladiti kožu i učiniti je besprekornom. Za ovakve stvari kao što je baza pre šminke i priprema lica, ruke su najbolji alat. Bitna stvar kod pokrivanja crvenila na licu je zeleni korektor. Ja ću koristiti ovaj NYX-ov i naneti na delove lica koje želim da osvetlim. Dobro razmažite i potrudite se da što više utrljate u kožu. Pustite da odstoji i upije. Sada kada je ovo odstojalo na koži nekih 10 minuta, stavit ćemo puder, odnosno BB kremu u kombinaciji s puderom. Ivana ne želi veliku pokrivenost, zato koristim ove proizvode. I kada ste to umešali, nanosite na lice. Preko delova gdje smo mazali korektor, obavezno i jedino tapkajte, jer ćete u suprotnom pomeriti korektor koji ste naneli prethodno. Da bi efekat bio potpun, BB kremu koju smo naneli ostavit ćemo da odstoji i prilagodi se koži, a zatim ćemo sve utrljati. Neke ovako uporne bobudiće pokrit ćemo korektorom. Stavljamo samo malenu tačku i utapkamo ili prstima ili četkicom. Kako bismo završili ten, ispod očiju, tačnije na podršnjake, dodat ćemo svetao korektor kako bismo osvežili taj predeo. Moj savjet vam je da pre nego što bilo koji tečan, odnosno kremast proizvod utrljete u kožu, ostavite da odstoji. Tako ćete mu povećati trajnost. Ako ste primetili, korektor ispod očiju uvek utapkavam prstima. To je zato što su prsti mekani i kontrolišu pritisak koji se stvara na kožu. Nadam se da vam je ovaj tutorial bio koristan. Nije teško i zapravo trik je u zelenom korektoru. Ostavite mi komentare i podelite vaše iskustva sa mnom, a mi se vidimo uskoro u nekom novom. Zdravo!